Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu TV Slagalicu. Večeras gledamo drugi susret našeg takmičarskog para u kvalifikacijama za četvrtfinale 161. ciklusa. A ko će proći u četvrtfinale, saznaćemo za nekih 20 minuta. Zamenili su mesta, pa je na plavoj poziciji večeras Jovan Milošević iz Bajine Bašte. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Pa super. Odlična partija juče bila. Pa bilo, stvarno dobro. Bili ste konstantni sve vreme. Ko zna, zna samo, ali dobro, tu si je Darko stigao. Dobro, tu je bio stvarno odličan. Budite oprezni onda večeras. Probat ću pa šta bude. Dobro. Ali svakako obojica ste nam pružili sjajnu partiju i ne sumnjam da će tako biti i večeras. Želim vam mnogo sreće. Darko Živanović na crvenoj poziciji iz Jagodine. Vratili ste se juče u igru, ko zna zna, smanjili razliku od 60 poena. Bravo. Hvala. Šta te očekujemo večeras? To ne znam. To ne znam. Vidjet ću. Dobro, koncentracija, isto smirenost koja vas krasi i želim vam mnogo sreće. Jedva čekam da počnemo. Prva igra, naravno, Slagalica. Jovan će večeras prvi birati slova. Izvolite. Hvala. Stop. A slova su? Stop. Klje E. Stop. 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 MBA. Stop. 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 TRA. Stop. F i N. Vreme. Vreme nam je isteklo. Jovane, koliko slova vaše reči ima? Sedam. Darko, vaša? Također sedam. Dobro, imali ste sreće, Jovane, da čujemo reč. Trafike. A vaša bila? Nabrati. Sedam poena za Jovana, naša reč ima 10 slova. Braniteljka. Vidimo da će biti više slova. Izvolite, Darko. Stop. Stop. U drugom delu gre slova su? Stop. ARM. Stop. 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 BOTS. Stop. Stop. TLIV. S. Vreme. Ovaj put, Darko? Ja, sedam. Vi, Jovane? Pet. Da čujemo, Darko, reč? Istovar. Vaše bilo, Jovane? Rasti. Sedam poena za Darka, naša reč ponovo ima 10 i glasi blistavost. Na redu je malo matematike, Jovane, ajde da smanjimo razliku, izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. Zadati broj, 367. Stop, stop, koristimo stop. Koristimo brojeve, 2, 1, 3, 5, stop. 10, 75, vreme. Ćemo da prekrijemo. Takmičari imaju tačne brojeve, odlično. Ali prednost ima Jovan, izvolite. Otvorena zagrada, 5 puta 75, zatvorena zagrada, minus 10 plus 2.
što je to 10 poena za Jovana, da vidimo šta kaže kompjuter. Malo drugačije u zagradi 75 minus 1 puta 5 minus 3. Darko, sad vi birate broj, da vidimo kakav će biti, izvolite. Ne, stop, stop, stop. Ha, 993. Stop, malo stop. Da vidimo brojeve u ponudi, 2, stop. 5, 3, stop. 6, stop. 10, 75 vreme. Jeste li uspeli, Darko? 996. Jovane, vi? 992. Vi ste bliži, izvolite. Otvorena zagrada, 10 plus 3, zatvorena zagrada, puta 75, plus 6 puta 2, plus 5. Bravo, to je to. 10 poena za Jovana, da vidimo šta kaže kompjuter za 993. Otvorene dve zagrade, 75 minus 10, zatvorena prva zagrada puta 5 plus 6, zatvorena druga zagrada puta 3. Nova igra, nova prilika za poene, samo 4 poena razlike pred treću igru. Slušamo prvi korak za Jovana. U grčkoj mitologiji je likova žena. Dalje. Probajte vi, Darko. Dalje. Može biti sinonim za tangentu. Dalje. Tetiva. Ne. Može biti bele ili crne boje. Dalje, dalje. Ništa, dalje. Reč je u Balaševićevoj pesmi Mirka. Dalje. Dalje. Kod zabranjenog pušenja je ibro. Dalje. Dirka. Dirka, da. Tako je, Darko. Dirka, 9 poena za vas. I evo poslednje dva koraka, oni glase. Genitiv je i akuzativ imena košarkaša Novickog. I poslednji korak, sinonim joj je i tipka i deo je klavira. Prvi korak, Dirka je u grčkoj mitologiji likova žena, čija je nećaka Antiopa zatrudnala sa Zevsom. Drugi korak, reč Dirka se u matematici sreće kao sinonim za tangentu. A četvrti korak, stih Kotesata Dirka Mirka, Balaševićeva pesma. I peta pesma, zabranjeno pušenje, pesma Ibro Dirka. Lepo, Darko, je prvog koraka za vas. Ime je Palate i muzeje u Beču. Šengr. Ne. Prater. Nije. Ima svoju vladarsku kuću. Bourbon. Ne. Dalje. Sedište je kompanije Hilti. Dalje. Jovane. Paris. Nije. U drugačijem izgovoru je prezime umetnika Roja. Dalje. Dalje isto. Ni njegovi susedi ne izlaze na more. Lihtenštajn. Bravo. Tako je, Darko. 10 poena još za vas. Evo poslednje dva koraka. Ima sličnu zastavu kao Haiti. I poslednji korak, glavni grad ove kneževine, je Vaduz. Prvi drugi korak, muzej Lihtenštajn u Beču se nalazi u palati Lihtenštajn, čija je kolekcija u vlasništvu upravo kuće Lihtenštajn koja vlada ovom državom. Što se tiče četvrtog koraka, čuveni pop art umetnik Roy Lichtenstein. Zatim peti korak, Lihtenštajn je, pored Uzbekistana, jedina država na svetu koja niti izlazi na more, niti njeni susedi izlaze na more. Šesti korak, zatim, Lihtenštajn je dodao krunu na zastavu nakon što je na letnjim olimpijskim igrama 1936. godine u Berlinu ustanovljeno da je identična kao zastava Haitija.
Stigli smo do igre skočko, prvi na potezu je Jovan. Pažljivo Jovane sad, može? Može. Srce, srce, zvezda, zvezda. Jedan i na mesto. Opet četiri srca. Jedan na mesto. Karo, karo, pik, srce. Dva na mesto. Skočko, skočko, pik, srce. Dva na mesto. Trep, trep, pik, srce. Tri na mesto. Trep, pik, pik, srce. Da vidimo. Bravo, 10 poena za vas. Odlično, imali ste sreće, da. Da vidimo da li će Darko imati i sreće i umeće. Izvolite. Pik, pik, tref, tref. Dva, jedan na mesto. Četiri pika. Nema pogodaka? Tref, herc, herc, tref. Dva na mesto. Herc, karo, skočko, herc. Jedan na mesto. Tref, karo, zvezda, tref. Bravo, 10 poena za Darka. Sada će naši takmičari spajati pojmove iz leve i desne tabele i evo kakav zadatak prvo imamo za Jovana. Dakle, trebalo bi spojiti filmove s rodbinskim odnosom u naslovu i glavne glumce u njima. Otac? Pa možda Anthony Hopkins. Soba moga sina? Daniel DeLuis. Hana i njene sestre? Roberto Benigni. Sin Pink Pantera? Roberto Benigni. Braća Blues? Braća Blues. John Belushi. Život sa stricem? Jacques Tati. Moj ujak? Alain Delon. Rocco i njegova braća? Alain Delon. U ime oca? Daniel Day-Lewis. I rad s dekom? Robert De Niro. Lepo. Četiri su ostale za vas, Darka. Darko. Soba moga sina? Nani Moretti. Hana i njene sestre? Jacques Tati. Život sa stricem? Davor Janjić. Moj ujak? Jacques Tati. A mi ćemo spojiti Hane i njene sestre s Woodyjem Allenom. Dobro je, Darko, i da vidimo šta imamo za vas kao zadatak, a to je da spojite repere sa pseudonimom od jedne reči i zemlje njihovog porekla. Gru? Srbija. Drake? SAD. Ludacris? Rusija. Stormzy. Rusija. Kanji. Hrvatska. Bushido. Južna Koreja. Frenki. Bosna i Hercegovina. Nigor. Crna Gora. Šuga. Rusija. Fejs. Rusija. No, pet i pet za vas, Jovane. Ajde, Drake. Kanada. Ludacris. SAD. Stormzy. Ujedinjeno kraljevstvo. Bushido. Nemačka. Lepo. I Suga. Južna Koreja. Koreja. Lepo. Ostale su nam samo još dve igre do kraja ovog drugog susreta naših takmičara u kvalifikacijama. Samo 9 poena razlike pred igru koja donosi najviše poena. Da čujemo prvo pitanje. Pod kojim su akronimom od četiri slova poznate mirovne snage NATO-a, čiji je zadatak čuvanje reda i mira na Kosovu i Metohiji? Brži, Darko. KFOR. Tako je, idemo na drugo pitanje. Maksimalizam je pravac estetike, viška, nastao kao reakcija na koji umetnički stil, čiji je moto manje je više? Brži, Darko. Minimalizam. Tako je, idemo na treće pitanje. U kojoj se vrsti ustanove pretežno odvija radnja američkih TV serija Oz i Narandžaste nova crna? Brži, Jovan. Bolnica.
Ni? Zatvor. Zatvor je tačan odgovor. Lazarkinja, Rusomača i Matovilac su imena manastira, kola ili biljaka? Jovane? Manastira. Ni? Biljaka. Tačno. Idemo na peto pitanje. U kom gradu je 1833. godine osnovana najstarija srpska gimnazija južno od linije Save i Dunava? U kom, Darko? U Kragujevcu. Tako, prva Kragujevačka gimnazija. Tako je, idemo na šesto pitanje. Kako se na E zove stilska figura ponavljanja jedne ili više reči na kraju uzastopnih stihova ili rečenica? Zove se epifora. Koji je crnogorski grad pobratim srpskog grada Bora, od kog se imenom razlikuje samo u jednom slovu? Zna Jovan? Bar. Tako je, idemo na osmo pitanje. Koji je bend s pevačem Igorom Starovićem snimio pesme Zorane, Kristina, Nataša, Suzana, Jelena i Ivana? Jovane? Divlji kesni. Tako je, pretposlednje pitanje za večeras. Koji se superheroj našao u multiverzumu Ludila u nazivu filma iz 2022. godine? Koji, Jovane? Spider-Man. Ne, Doktor Strange i poslednje pitanje za večeras. Koji vodeni olimpijski sport, osim vaterpola, nema reč plivanje u imenu? Darko? Skokovi u vodu. Tako je. Velika razlika i veliki izazov pred Jovanom, pred ovu poslednju igru asocijacije u drugom susretu. Jovane, kako ste? Nikako. Nikako? Dobro, nije sve gotovo. Da vidimo kako će biti u ovoj prvoj, može? A3. A3. Venecija. Kanal. Tako je. Konačno, Tisa. Nije. B3. Rat. Pod B, mir. Nije. B2. Boka. Kotor. Nije. V4. Piramide. Pod B, zaliv. Tako je. Pod V, Egipt. Tako je. Konačno? Konačno... Suec. Tako je, tako je. Bravo, Darko. Evo, Jovan čestita, odlično. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone G je bilo kriza, a kolona V, Egipat je jedina država s teritorijom i u Africi i u Aziji. I konačno rešenje, Suetski kanal, Suetski zaliv i grad Suec nalazi se u Egiptu, gde se odigrala i Suetska kriza 1956. godine. Odlično. Govorite bolje. B3. B3. Kazaljka. Pod B7. Nije. Jovane? B2. Telić? Sekunda. Tako je. Konačno minut. Nije. A4. Ograda? Pod A, dvorište. Ne. A3. Stolica? Sto. Ne. A2. Topola? Pod A, drvo. Tako je. Dalje. V4. Koren. Konačno sat. Nije. V3. Stan. Pod V kvadrat. Tako je. Možda konačno? Dalje. G4. Dole. Konačno metar. Tako je, Jovane, to je rešenje druge asocijacije, a kolona G, rešenje je bilo kilo, merne jedinice kilopond i kilogram, izraz kilo gore, kilo dole, i konačno rešenje metar drva, merne jedinice metar u sekundi, kvadratni metar i kilometar. Znamo ko prolazi u četvrtfinale, to je Darko Živanović, on je osvojio 262 poena, a Jovan Milošević 188. Uf, napeta bila ova borba, ali ste bili sjajni u ko zna zna, ponovo. Hvala, pa eto, pogodila su se pitanja, tako da je... I juče su se pogodile. Jes, više mislim da je to odlučujuće od znanja, mislim da je znanje na podjednakom nivou, samo kako su pitanja, kako kome pitanja, lepo.
Dobro, skromno sve vam vrline i smirenost. Imate sve kvalitete koji su vam potrebni. Hvala. Za uspeh u TV Slagalici. Drago nam je da ste se prijavili i eto da ste zaista odlični i radujemo se da vas gledamo u četvrtfinalu. Hvala, vidimo se. I želimo to malo sreće što kažete da vam treba za izbor pitanja. Baš tako, zna, baš tako. Jovane, odlični ste bili, zaista mislim da bi trebalo da budete zadovoljni s ovim učešćem. Naravno da uvek tu ta nelagoda kada se izgubi, ali samo jedan može dalje. Ja sam sigurna da ćemo se radovati vašim uspesima što u TV Slagalici, što u nekom drugom kvizu naše televizije. Nadam se, ja ću se prijavljivati pa kad me zovete. Kako se sada osjećate? Ne, pa super, zadovoljna sam, eto, samo eto ko zna, zna u dve igre tu. Ono jeste što sam uspeli da izanalizirate sada, da, tu je uzeo 55 poena više. Pa da, Darko. I u ovo i u prošlo isto bilo 6 razlike, to je u prilike, eto, 120 bodova razlike samo ko zna, zna, tako da. A pola pitanja sam znao i Doctor Strange gledao onaj film. Dobro, mislim, jeste. Ništa, čestito bi njemu, Darko na pobedi, mi ti poželio sreću da doguraš to dalje i... Da uzme ceo 161. ciklus. Jel bi to bilo u feri ovaj? Mislim da ima. A mi vas čekamo u nekom novom ciklusu i sigurna sam da će onda biti bar 50 poena u ko zna zna. Biće tako. Imamo divne poklone za vas. Dok ne dođete ponovo, od Izdavačke kuće Službeni glasnik na poklon dobijate knjige Ivana S. Jastrebova, Staru Srbiju i Albaniju, Podaci za istoriju srpske kulture i naroda i dobijate na poklon običaj i pesme Srba u Turskoj da uživate i onda vas čekamo ponovo ovde u studiju. Može. Svako dobro vama. Poštovani gledalci, bilo bi to sve. Naravno, sutra vas čeka novi takmičarski par ovde u studiju. Nastavljaju se kvalifikacije za četvrtfinale 161. ciklusa TV Slagalica. Ostanite uz naše programe. Vidimo se i sutra. Doviđenja.